Tada kažem, hoće da uzmu vodu. A vi šta kažete? Ne dam. Ne. Ako uzmu vodu? Pa šta, mrtvo sve. Koliko vas ima ovde? 30. U toplom, ne, u toplom dolu koliko ima? U toplom dolu 30. Samo 30? Samo 30. Najstariji? Najstariji, baba dobra, 96 godina. 96. Pretpostavljam da ste vi među mlađima? Pa ja nisam mlađima, 68. Ko je najmlađi ovde, koji živi ovde? Najmlađi? Koliko ima godina? Najmlađi je 75. godište. 75. I šta da radi tu? Pa čuvaju stoku tu. Tu. Hoće li da se vraćaju ljudi nazad ili... Pa vraćaju se. A renoviraju kuće. Pa sad se vraćaju da... Da, renoviraju kuće. Pa. Ja boravim tu po 9 meseci. Ja u Piru živim preko zima. A vi ste tu? Preko leta, to mi je kuća tu. Ola. 9 meseci, da. Oko 9 meseci živim. A ste je ukitili, dobro? Da, dobro, ukićena. Problemi. Nismo imali te probleme do sada, ali sad. Šta mi, ne znam, oni mi. Pa nema ako uzmu vodu. Ni riba, ni zmija, nema ništa. Ima oko 300 grla goveda tu ima. Čuvati. Koja su planinu i plus 200-250 teladi. To je sve skupo gore na Savat. Ovaca? Ovce ima oko 100 komada. Ovce nema toliko, ali krupna stoka ima oko 300 komada. 300. Nema ni jedno dete? Pa nema za sad. Škola propala? Bilo je, škola propala, crkvu smo sad obnovili. Ali vraćaju se ovako, sljedi u kući Zaječara, iz Pirota. Dođu u leti da uživaju. Neko leta dolazi. Evo, jedan je tu, tu je jedan zakupio kompleks, 6 kuće je kupio. Bravo. Renovira i sad, za turizam. To je dobro. A zimi nema nikog kad padne sneg? Ne, ima tu, ovi što su oko 30 duše što budu, oni su cele zime tu. Jer čuvaju stoku tu. Imaju 30 kuće, ima oko 300 grla goveda i ima oko 70 konja i 100 brava ovce. Znači... A bilo je 18.000 brava, 70-ih, pa na ovamo. Pa i mnogo, radili su dve mlekare. Bilo. Bilo je mnogo više porodica, bilo i pa djece. Pa bilo je oko 1200 ljudi, oko 300 kuće bilo. A sad to je sve migriralo. Stara planina bogata. Stara planina je bogata. To je ova reka gore, ima prirodni brest i ova ovamo. Pa strm. Ali evo sada kuzmu to. To propade sve. Neće.